se tiče bazena, on je pušten u probni rad i svaka velika investicija ovakvog tipa ima određeni broj dana probnog rada i to pod punim kapacitetom u realnom vremenu, dakle sa opterećenjem, da tako kažem, se to pustilo u probni rad i on je izdržao sve testove i ja se nadam da će, siguran sam da će se kupališna sezona završiti uspešno i očekujemo julske vrele dane kad će tamo biti više hiljada ljudi. Dakle, ima možda nekih malih propusta, što je potpuno normalno, ali potpuno to ne vide kupači, niti treba da vide. Treba da kupimo neki agregat vezan za pumpe u kompenzaciji da u slučaju nestanka struje taj agregat počne da radi. To su neki sitni problemi. Naravno da ćemo sve to otkloniti i po završetku kupališne sezone u garantnom roku, a izvođač radova je dao garanciju za dobro obavljanje radova i za kvalitetne radove, sve to otkloniti. Tako da je Pirot dobio bazen kakav zaslužuje, jedan od najvećih u ovom delu Srbije, siguran sam jedan od najlepših u čitavoj Srbiji i pozivam sve kupače da tokom letnje sezone što je moguće više koriste bazen.